Ćao ljudi, dobrodošli u ovaj video nešto, a pokušavam da pošaljem svima akaunte i dešava se to da kada ono idem da proveravam puno, a blokira mi se nešto i onda ne mogu da proverim sve. I onda sam razmišljao šta bi mogao da uradim i odlučio sam da s obzirom da se treba poslati, ne znam, ovde 3-4, ima par suportera, nešto, da ja sad dođem i da u ovom videu ću postaviti link, to jest linkove, i onda ćete vi, kad uđete na svaki link, imat ćete fazon samo po jedan korak, da lajkujete video ili da se subscribe-ete na kanal, to stisnete i onda vam se otvori link i vi skinete tekst file. Stavit ću 10 linkova, to je po 10 tekst fileova i svaki tekst file će imati po 10 akaunta. To je jedan od najlakših načina da nemam pojma, ja dropam akaunte i da vam sad tu ne pokazujem, kada puno puta preko launchera hoćeš da uđeš na akaunte i ako pogrešiš on te blokira pa ne možeš da uđeš, pa sad ja da ne čekam svaki put po 2 sata, ovako ću raditi. Znači, u opisu live-a svi bacite pogled, imate tamo će biti onaj linkovi, uđite i skidajte tekst failove. Možda bude i 20 linkova po 10 akaunta i onda mislim da vi koji budete skidali tekst failove moćete za sebe da nađete neki od akaunta. No, ja sam sebi našao 2-3, uzeo sam ih za sebe. GTA 5 i GTA 4 Premium Edition sam uzeo, to sam uspeo naći, a vi tražite dalje. Srećno u toj potrazi i javite se kakve ste akaunte našli i puno sreće u tome. Zapamtite, dole su linkovi, uđete na link, skinete tekst file i loginate se sa ID-om ili emailom. Uživajte i nadam se da ćete se zabaviti igrajući ove nove igre. Ah, ah.